Ovo nije slučajno, nego je mislim ne znam šta je. Spasio sam ovo Elizabetu. Spasio sam ovu Lilijan. A kako? Nemam pojma. Sam ja ovo potišem. Nemam zube. Kad oslobodio sam njih od samih sebe, jebate. I onda juče za malo što se nisam, mislim, mogao sam da pola tog nekog Kanađanina, on kaže, ja ću ti lupim šamar, rekao, nemoj mene, jebate. I onda danas to njegovo društvo, taj Artur koji je navodno mrtav, sa njim popijemo pivo i onda naručim picu, ja sam častio, kao i obično. I onda je Brian bio sa mnom, pa onda prođe jedna iz Australije koja govori engleski, ja je razumeo, ali ovi... Paul i Arthur, ne, Paul, Brian i Arthur nisu razumeli ništa što je imao četvrla kuća. Jebate. Ova Elizabeta je živa, vratila se kući. Ne znam koliko se seća svega što je se desilo. I ova Lilijan Indik, ona meni kaže, kaže, nisam se ubila, jel, pa milijarde dolara, mislim, za vas koji volite pare, jebate. Jesi mi ti naučio da... Pa ja je naučio. Da se oslobodimo sami sebe, jebate. E, to mi nije uspelo sa ovom mojom ciberkom. Jer jednostavno... I onda... Ja mislim po prvi put u životu da sam stisao pesnicu, rekao, ako te opičem sada tog nekog pola, navodno Irish, navodno... I nisam. Ali ta jedna ogromna energija
oslobodi se samog sebe, jebate. I sve se desi u jednom danu, man. Kako se osloboditi samog sebe, jebate. I evo sad me steže ovdje negdje. I evo ne znam koliko je, 15 do 3 valjda. Ujutru, što kaže ovaj Vein, kaže you past. Ono kao, vidim da ne moram da jedem. Nemam ideju šta bi jeo, jebate. Ali, da, popili smo pivo, naručili smo picu u parku. St. James Park. I ja mislim da sam završio moju misiju neku. Odbranio sam ćerku od popa, pravoslavnog popa. Ako je to uopće moguće. Ali sam spasio tu Elizabetu, spasio sam tu Lilian i spasio. Same su shvatile da i onda mučio i ovoga Artura, koji je navodno riknuo od srca. I ovog Brajana koga su lečili od alkoholizma. I ja ga mučio, ono, sedimo, pijemo. I sam sebe pitam, rekao, čemu jebate, mislim, čemu? Neko je rođen, neko je... I prođe. Prođe jedna... Brian i ovaj Arthur nisu razumeli, ona kaže, ja sam iz Australije, pa koji to engleski govore? A i onda se sjeti ove Ivone, jebate. I onda se, evo, spavao sam onako bučan, kao i obično. Kad se umorim, samo legnem. I onda... I onda shvatim koji sam damage napravio. Damage, da sam stalno ljudima pričao, imate valjda neku priču, ne znam.
I ovaj što me čisto, Brandon, man, ja ga nikad toliko dobijenog nisam video. Čak je teo da mi proda neki džin. Ja moram napraviti pare. Odem preko puta kod ove iz Bangladeša, rekao, gde ti je muž? A ona kaže, ja nemam više te neke one cigare što ja pušim. Kaže, imam nešto drugo. I I onda shvatim da sam se ja oslobodio samog sebe. Poljubio ruku ovoj ruži Italijanki kad sam izlazio. Namerno izbegao da vidim tu koja prodaje kolače. I ne znam, ovo svetlo, ja moram da ga nervira me, ali i onda taj Artur skoči i kaže, daj da ti pipnem ovde, jebate. Taj koji je navodno mrtav. A ista je stvar bila, svi ovi koji su vakcinisani dobiju neki mild srčani udar. I to sve to u jednom danu onako krene. I po prvi put ja nisam ponao telefon. Samo sam onako izašao. I dve ribe, na gole, skoro gole, na brdu tamo, sunčuju se i ja vidim jedna ona vežba, diže noge, rasteže se. I na daljinu ja je pozovem i ona dođe. Rekao, hoćeš pivo? Ne, ne pije, ne puši i mene mrzi. Rekao, ko te zadnji put poljubio me? Oslobodi se same sebe, jebe. I dođe ta druga, njena prijateljica, isto gola onako. Park, St. James Park. I viš kako mi se ne da. Ne da da joj pričam o nekim drugim dušama, jebate. I da. I tako oslobođen sam od sebe. Toliko sam forsirao oslobađanje sebe. Od sebe. I kad sam je ljubio,
ona meni kaže, a šta ti to hoćeš? I jednostavno, ne može to da se objasni, ja nisam ni hteo da snimam sebe, ni bez zuba, bez piva, bez... Napravim kapu. Skinuo sam se. Rekao da spavam, da ne spavam onako ko balon neki u pičku. Pogledam nešto na internetu i Cimerka je napravila ovu novu zavesu, ne znam. I onda shvatim da nekim ljudima, kao što moja Cimerka, ne žele da se oslobode sami sebe. A oslobađenje je ovo što se meni desilo sada. Pored svih ovih vesti što može da se gleda, uzme jedno iskustvo. Ne znam, evo moje iskustvo oslobađanja samog sebe jednog. Toliko su nas zatrpali, ali osnovna pretpostavka je, mislim, zašto ja postojim. A ne kao filozofsko pitanje. Na primjer, ovaj Brian, taj inženjer za avijaciju, ja ga pičim. Mislim, s njim se družim i on sa mnom. Kaže, njega su iz firme te neke, ne znam, za avione. Poslali da se leči od alkoholizma i rekao, šta je bilo? Pa kaže, nisu mu dali valium, to što je ova moja jevrika. O savetu lekara jebate. Nije valium, nego reče neko na nešto. Neke pilule. I... Da... Saznam da... Njemu su... Tim pilulama nekim... kao da se izliči, a pije i dalje pivo, kaže, samo za rođendan je sebi kupio ovaj viski, a voli da pije viski. Tim valiumom ili ne znam čime,
blokirali jedan deo mozga, jebate. A to se desilo ovoj Lilijan Jevrejke. Evo, hvala Lilijan majke. Svaki dan je dolazila mi Mercedes dvosed. Mi odemo tu po Damportu, ne znam. Sve moguće smo jeli, pili, jebali se. Znaš. I to jedno iskustvo se povrati. Ovaj Artur imao, ne znam, na srcu, ne znam koliko, šta su mu stavili u srce, znaš, ili pročistili, ne. Aorte, ne. A on izgleda k'o da je mrtav. Ja ga pipam, tapšem po ramenu, rekao, Artur, is this you? Ne. I on ovako kaže, jel mogu da ti pipnem, kaže ovaj mladež, onda pipno bi mladež ovaj, kaže, ja moram da operem ruke, ali pazi mi u parku, jebate. A ja sam pišao odmah iza klupe, po prvi put, da ne gledam da li će neko da me vidi, da li ja pišem u parku, jebate. I osjeti slobodu. I onda povežem, tako se desilo kad je prošla ta iz Australije. I rekao, a zgodna riba. Kenguru. A smo kolektivno došli do zaključka da čemu uopšte mi postojimo, mislim. Mučio sam ove umetnike ranije, umetnice. Sa pitanjem, zašto to uopšte radite? I onda Elizabeta preživi taj neki, ne znam, vraća na kuću, ali su je zabranili, ne znam ko, korporacija, njen korporacija. Kaže, nemoj više sa Dušanom da se družiš. I ja pitam ovoga Briana, taj koji je
izličen. Tako. I onda mi on ispriča. Pa mi je Artur ispriča. Pa mi je ova ta iz Indije, Lirijan ispriča. Majko ti jeba, njih niko nije volao jebati. I onda ja mene niko ništa ne pita, pičko mene. I posle trećeg piva i drugog pišanja sam sebe pitam, rekao, zašto ja, why bother, mislim. Da ih mučim. I onda se seti Bojane, čerke koja je u celog života nešto da ono, trošiš sebe. I evo, morat ću da odam po nove cigare. I shvatim da ja moram da se oslobodim od moje cimerke. Znaš, ono, spasiš nekog, pustiš ih, neka žive. I kad mi je ovaj Artur rekao, a inače on ide i ima taj e-bike, ne znam šta ima u pečku. On mi kaže, ja palim ove pikavce. Ali on nikad nije dolazio u taj St. James Park. Pa rekao, koji ti je kurac? Kaže, došao sam da vidim, da potvrdi on sam sebi da priča sa mnom, da bi sam sebi dokazao da je živ, man. Pa onda mi pokazuju na telefonu, ovo je moja čerka, ovo je moja... A lep, godan prajer, onako... Ima gac, taj neki. Ja ne znam da li je iko mene voleo, ali svi su me voleli od detinjstva do danas. I onda vidim da njih niko nije voleo. E sad, da ne budem da ne budem neper ili ne znam. Tu u tim nekim stvarima, kad je u pitanju emocija, uopšte
smisao, glava. Meni je Meryl Streep rekla, ja nikada nikoga nisam volela. Ova kenguru, Ivona, ima ta jedna iz Švedske neka. I Bojana je nju zna. Na primjer, ti očeni ljudi ja sam ih samo pitao, a zašto ti postojiš? I onda, tu više nije u pitanju seks, nije u pitanju... Nije u pitanju ovo... Što je pokušao da bez zube. I kad sam skinuo protezu, krv krene. Iz ova tri zuba što imam, retko peram zube. Nikad nisam prao zube. I onda osjetiš taj jedan duh postojanja. I oslobađanje samog od sebe. I onda mi ova Lilian da ček na milion dolara. I ja pocepam. Bacim u to jezero tu gde ona ima čelu tu zgradu. I ona me poljubi i kaže hvala ja. A to se isto desilo sa ovom Elizabetom. Toliko je navalila da mi da neke pare. A evo, ja ne znam da li imam 1400 dolara na računu. Sve je plaćeno. Odem u banku, reku, hoću 1000 dolara cash. Kaže, ne može. I pojavi se taj neki srpski inat, ne znam šta je. Sljedeći dan deponujem, napravim od te Elizabeta, milion dolara na moj račun. Ja oni kažu, ne može. I rekao, okej. Okay. I me ovaj počišao, okej. Okay. I, a on, taj Brandon koji me šišao, ja takvog dobijenog nisam vidio. Čak je imao i neku klicu koju isto, ono, ja ne znam šta, ko je to? Pilule, mleko, oni uzimaju me. I onda shvatim da za Elizabetu ja ne postojim, kao i ona za mene. Onda shvatim još jedan pikavac. Jer
sam lenj. Kad uđeš ljudima u tom što oni misle da je, da su oni, da je to neka duša, ja se požalim. Požalim se samo sebi. Rekao, oni hoće da ja imam kontrolu njih. Jel misle da sreća njihova nekako ih napušta? I morat ću da ugasim malo svetlo. Ali neću da budem ko oni. Znači, oslobodiš samog sebe od sebe. I ne znam. Ne znam kako su ovi neki neko je pisao, neko je crtao, neko je... Evo, da proglasim samog sebe, jer sam slobodan od sebe, jebate. I onda svi nešto to povežu. Da. Povežu da je to, da ja give up, ili da je to i smrt. I tapšem ovoga po ramenu Artura, rekao, tebe su proglasili da si mrtav. Njemu se dopala ideja da je mrtav i da sada može da pipne moj mladec, da može sve ono što nije smeo dok je bio živ, jebate. I man. Ja svima kažem, ej, man, devojkama, evo, man. I oni me gledaju. Na primjer, odbio sam da grlim i ljubim, ali tu iz Australije koja ima kuće. Pa onda prođe jedna stvarno lepa, zgodna, ima novo neko kuće. Pičko, rekao, dakle si, kaže, I'm from here. Ispostavio se da je otac Dragan iz Mostara, da je bila u Mostaru, da je iz Kitchenera. I'm from here. Ne. Yeah. I to njeno, 3 mjeseca ima kuće, znam. Skoči, zagrli me i liže me ovako. Oslobađanje samog sebe.
Ja, to je jedna čudna stvar. Čudna.